Mihajlo Madić, youtuber i naš dobar drug kog svi znate. Kako je Miki, brate moj, kakav si, jesi dobar? Danas sam i poklon za. Uvek je lepo nekog iznenaditi za rođendan. Morate da lajkujete video da bi videli šta sam mu ja kupio. Evo, bukvalno vam dajem svega 5 sekundi. Uživajte u vlogu. Sad recimo da ja vozim samo ovaj automobil, znaš kad bi uspio ovo da spakujem u ovako mali gepek? Ljudi, zato služi karavan, znači, evo ovo je jedan od primjera zašto sam ja kupio najjači auto ikada, znači, ljudi, ovo je pravi auto za moje potrebe klipova, pogledajte vi šta se ja imam ovdje u gepeku, bukvalno auto za moje potrebe, znači, evo, znate kako sam ga spakao za sve vas koji se možda pitate, prelagano je stalo, a trebalo bi, nadam se, i u Simijev auto da stane, tako da, ovdje ima prostora, buraz, zaista skoro za pravi kvad, pošto je preveliki karavan. I da dam ljudi kacigu, to je dobra sprdnja. Kupit ćemo neku mašinu ili nešto da upakujemo, jer Simi treba prvo da da njegov poklon, pa onda Goldenito njegov. Ja ću mu vjerojatno sutradan dati drugi dan kad budem u Pirotu, tako da ću ja da upakujem ići u gepeku od Q8-ice. Idemo sad da kupimo neke mašinice i sve što nam treba za njega, pa ćemo onda vidjeti dalje. Šta još mogu Miki da poklonim ovo? Da nabada Zoki u glavu. Pošto sutra putujem, mora sve na vrijeme da organizujem. Evo ga, stigli smo da nađemo neke stikere, nešto za Miki. Najbitnije da ukrasimo, tipa neka mašna, da obmotam i tako. To je kao ukrase za poklon. Kao poklon mašne kutija. Moram dole postolje u autu da mu ne isprkam, brate, puno blata, točkovi. Evo ga, našli smo, brate. Čekaj da vidim šta je ovo prvo. Kako neke mašne za Miki. Kontaš kao mašnu mu zalep, koje boje, plave kao za Miki ili crvena, kao svadba. Plavu ćemo za Miki. Ćemo još, ovo je džak za džubre. Krep papir, pa dobro, može krep papir u Q8 kao dole. Dosta mu. Dosta mu. Ovo za prvu pomoć kada padne sa trotineta, kada razbije glavu moj brat. Šalim se, stabilne trotine filiste. Ljudi, eto ga, znači kupujemo ovo, kupujemo motor i kupujemo Mikiju 6XL gaće. Moj brat, mudonja. Miki, jer ljudi, realno mudonja. Jedne ćemo, dosta su mi jedne. Ili su dve za... Izvinite, ili su dve za 350 ili jedna? Jedna. E, pa puno su, onda ćemo njemu jedne gaće dosta. 6XL, brat, je li moguće? Od 5 do 7XL. Iskreno, meni su malo velike, iskreno. Recite mi šta još ima neki za poklon, neki lep poklon, šta je za vas lep poklon? Koliko, šta hoće ti samo pogledaj, ja ne znam. I dobar dan ljudi, evo ga, krećemo za Pirot, konačno trebali smo jutros da krenemo, ali jedan gospodin koji vozi Audi je zakasnio oko 6 sati, tako da 8 ujutro smo trebali da krenemo. I evo ga ljudi, izvozimo kao što vidite. Okej, gdje si ba to, kako je? Šta kasniš ba? Da, kasno. Ćao, brati kamer. Prelepo vozilo, može da vozi njegov burazer, sprdnica, ovo ono. Jel ti se sviđa? Pa, buraz rođen na njemu ili njegovom burazeru. Ovo je praktično, auto nije praktičan kad Mihajlo nije položio, ali dobro. Poklonu se, ne gleda u zubu. Hoće stati nazad? Ja sam uzao i ovu podlogu da ti ne sjebem. Može. Da ti ne sjebem ništa. Hop, to ide nas. A dobro, mislim, nema veze što ti je ovakav gepek, realno. Ovaj, od klipova i to vidite. Kako je pun svega. Viš, ja sam ovo, možda i najgluplji. Kontaš kao, za gumu. A nemoj, tu je obloga za... Ajde ste uhvati kad to najde. A šta ti nećeš da isprljaš ruke? Eto ga, stalo je ljudi u Q8-icu, nema šta. E, to je razlog zašto bi ja voleo da vozim džipa, brate. Pogled, u pola gepeka je stalo. Možda sam ti sve isprljao, ne, si i onako kasniš. Služio si, služio si. Je ludorac? Sorry ako budu ludorac. Au, pa neće. Udario sam. Kako ste mislio ovo da uđe? Kako se može ovo da uđe u auto? Pa kako ovo da uđe u auto, jebano? Ovo broje, ajde. Pa neće ući nikak. Au, sjebao sam. Uće. Moraš, možda da legne onako. Čekaj, tamo malo, evo. Hoće sad teti, a? Možda, možda sad banger budi. Možda banger, molim ti. Teško. U se otvara, aj molim. Teško. Molim ti, vlači. Neće, laha mi. Jebim ti kosa. Mora da legne. Alaham, još ćeš mi sjebat patike beli, aaa. Dobro je, veruj mi, sad će da to. I možda ovdje će ući, a? Ako? Misliš? Ali sprljat ćeš... Alo, gore, skini potporu. Aj, možda ovo. Molim se. Neće, od guma neće. Da, neće. Neće, Alaham. Strašno. Pomozi mi, šta da uradim? Aj ti. Nisam jedan rac. Evo, to je prošli, evo. Uklijem se. Položimo sedišta, bravo. Ljudi, morat ćemo položit sedišta, ne vredi drugačije, nema šansa da uđe auto.
Tu stoji motorčić, ne priča. U, koliko imaš to napredno, ja ni ne znam gde se to. Evo ga, može. Tamo. Au, GG. A ljudi će sad pisati da sam ja kriv. Bukvalno sam, a bukvalno sam ti rekao. Aj, s druge strane samo da otvorimo. S obe strane da se otvorimo. Da, skinuš i onda će moći. Sjebu si im bursa. Ajde, ajde. Ušao, ušao. Tu je tu stupan. Sorry, da. Bravo. Uspjeli smo! Idemo! Molite, molite. Hvala, brate. Izvini, izvini, stvarno, jebi ga. Malo sam i ja danas jebo. Idemo, ljudi. Vidimo se s tebom, brate. E, evo ti ključ od Peugeot. Treba mi selotip da zalepim Mihajlo Madiću, samo da vidim gde mi je Mihajlo Madiću, da zalepim lepo motor, da ne zna šta je, da proba da pogađa. Samo da vidimo gde mi je to. Čudno mi je što uopšte ne smrdi iza ta mešavina, gorivo ne smrdi, zato što ja kad sam tek kupio i probao ga, smrdilo je baš, tako da ne osjećam se, izgleda isparglo, nema ništa. Treba nam nekih 7 sati do Pirota, 8. Šta prižeš? Za 4 sata stižemo. Pljuni, pljuni! To je to. E, ljudi, morao sam malo da počastim. Prijatno. Morao sam Indexom da počastim, pošto sam sjebao auto, pa ljudi, malo da moram da počastim. Tako da, eto, pošto sam ja dobar, prijatno. Krećemo polako, zalazi sunce, stići ćemo kad je već mrak. Tu je Audi. I kao što možete da vidite, 0 km je ostalo. To je malo zajebano. Stavko sad, što smeš? Što se smeš, druži, imam 0 km, staće auto. Pa imaš ovdje na izlazu u Beograd pumpu. Nije brz. Ima kontr. Ostaće još. A više on ga gari. Brat, ako stanemo možda budem najsrećniji. Šajem se ljudi. Stigli smo do pumpe sa 0 km, što je super. Tako da natočimo ovdje i bukvalno onda nećemo da pravimo velike pauze da što prestignemo. Polako pada mrak, čini mi se. Jel su tu oni? Ja mislim da jesu. Jeste, ko je to? Jeste, ovo su oni. Sad ćemo ljudi da se javimo. Neću da otvoram prozor. Tu su ljudi, kamermani, kao što vidite, gdje se vraća, ej! Radić, god! Mihajlo, da. Mihajlov auto, ljudi, super, ide, znači... Realno, da, meni se baš sviđa. Ide ljudi na autoputu nekih 110-120, što je skroz okej. Nego Bojan ide malo brže iznad propisa, kao što vidite, ali... 140. Gle, snimi nebo! Tako da... To je to, ljudi, putujem, imamo nekih 3 sata. Tomu neke lože stvari se dešavaju, šta bi ispunjačem? Ostalo mi je ovo unutra. A ni? Kako nije? O, brate, pa kako, gde si jevo ovo? Gde je ispalo ovo? Ljudi, znači, bukvalno, obišli su nas, vidite kako nas svi obilaze. Nemamo punjač, treba nam za telefon, za navigaciju. Aj ti nađi iza kvadrata. Pa, mogu, ali znaš šta je fora? Znači, ljudi, gledajte, ovdje postoji punjač. Ovdje se nalazi punjač negdje ispod kvada, tako da ne znam. Ne znam gde sam stavio. Šta kažeš? Ne sima se, ljudi. Probaću da naćem, ajde, pagam. Jel' ovo? Eto, strike muzika. Jel' šta ti sve ovdje imaš, brate? Ne mogu ljudi da nađem, brate. Sam ja uneo belu kesu za Mihajla tamo kad sam kupovao gaće. Ne mogu da nađem. Ljudi, zaostajemo nekih 10-15 minuta. Jedva sam ljudi našao, vidite, ovdje su Mihajlove gaće, poneo sam ovo. Da, našao sam. E, to je to, brate. Puno smo ljudi stajali, mnogo kasnijemo, ali nema veze, bitno je da stižemo prvi poliče. Uspjeli smo da nađemo punjač i da ih stignemo. Tu su braća, kao što vidite. Imamo ljudi još dosta, imamo još 3 sata. Kada padam, zovem advokata. Kada jebim kuću dok je oko vrata. Kada padam, zovem advokata. Kada jebim kuću dok je oko vrata. Du, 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 nemamo dovoljno kredita na ovom Isofisen balans na elektronskoj naplati. Čovječ, imam 1200 dinara, kako? 1330 je cena u Beogradu ovdje. Ti boga! Ali minimum je 2000 dopuna. Može za dve. Dobro, samo mi dajte novac pošto idem tamo na onu kabinu pored. A ne, imam 1200. A može za dve, nekako. Evo, brate moji. Daj još 1000, tamo mi onda dođeš 3. Nemam više pora. Ajde, imam još 2 po 500 dinara. A zašto ti ja dođem 3? Pa za gorivo. A da, ja sam ti to platio. Ne išli. Kida Pirot. Stigli smo Pirot. Ljudi, stigli smo konačno, to je to. Kamerman je ljudi ostao. Još pola sata njima treba možda, tu su iza nas, taman na ovome dobijaju na vremenu, zato što stojimo. Gde to stavljaš?
Brate, samo nakrčiš on. Morat ću ja to sebi da kupim. I on ga učita. U Pirotu nema parkinga. Zamislite kako je onda u Beogradu, u Novom Sadu. Evo ga, jedva smo našli. Vidite kako su svuda raspoređeno. Ovdje ima do duše 3 slobodna mesta. I ovo je pritom neka sporedna ulica u koju smo došli. Stigli smo i parkirali smo se, tako da... Veče je, nema mnogo ljudi, ono uglavnom kad smo dolazili za Pirot puno fanova bude po ulici i to sad nema, što je dobro, mislim da ne kažu Mikiju da smo došli, mada i to mi je, dolazite, ja sam mu rekao kao Miki, nadam se da ćemo stići, to je u fazonu, dolazimo, ali čisto onako da bude što više iznenađen, iako zna da ćemo doći. Ostavljamo ovde moj poklon, svi mi je poklon i dalje nije stigao. Ovo je ono o čemu sam vam ja pričao, vidite. Evo, pogledajte kako izgleda parking u Pirotu, čoveče, znači, čak, bukvalno mnogo je zauzeto, razumeš, čak su stali ovde na sredinu, ali dobro, mi smo uspjeli da nađemo, idemo da pojedemo nešto, mega je hladno, brate, kao da sam u Sibiru. Hvali smo, malo da sačekamo kamermana i to, brutalan je restoran, tako da evo vidite kako je. Javite se ljudima. Ćao, pozdrav super, iz Pirota. Super, pozdrav iz Pirota, za sve ljudi. Šta ste rekli, ovdje u restoranu je bio rođendan, ili? Da, rođendan. Deči rođendan. Evo vidite ljudi, posle rođendana, stvarno super mesto. Kako ste rekli, jedan od jedinih ovako ozbiljnih restorana? Jedini, da, jedini ovako sređen. Da. Nema takav. Iskreno, ovdje vam u restoranu sede baš dobre ribe, ono, piroćanke, sviđaju se. Pa da. Jeste. Ništa. Prijatno, svako dobro, živi bili, idemo ljudi polako, mnogo dobro je stavljam, brate, Miki možda ovde vodio Laru, šta mislite, devojku njegova. Idemo da prespavamo ovde u hotelu. To reče, dvije slobodne sobe. Tu smo dvije slobodne. Jedna noć, slobodna, dve kraljice. Odvojeno. Odvojeno, dobro. Koliko manje? Da, puno para. 4000, to je puno iskreno. Koliko zoruška? A mi smo da ručak fake, jeli fake. Da, prošli put kad smo bili kod vas, nismo platili za ručak i doručkovali smo. To mi! Ali lepo to. A dobro. Ako hoćete mogu da vam dam 5150 noćenja sa doručkom. Potpisaš se? Najbolji... Kako se hrp? I gledaj, ne mogu da. Znaš što je hrp? Najbolji hotel. Eto. Najgledaj ruku. Zapisit ćemo platiti. Pa da. Može, dobro. Kod Zoki će vas palati. Kod Zoki pođe. Svidjet ćemo razmišljati. Možemo samo tu da sedem, da se ugrijemo. Da se ugrijemo, hladno nam. Čekamo ljudi, ovdje malo kamermane. Da se ugrijemo u hotelu i to je to. I dobro jutro ljudi, kao što možete da vidite, dan 2, ja sinoć nisam ništa snimao, bili smo na večeri kod Zokija i sve to. Zato ću ja za moj vlog ljudi da vam snimam doručak sa Zoranom, tako da šta treba da uradim. S obzirom da ću posle doručka već ćemo u toku dana, Mihajlu da pokažemo poklon, ja sam kupio da upakujem, to ste već vidjeli, ovaj kvad, ali kako ću ja to dobro upakovati, ne znam, i da li je ovo dovoljno folije, evo piše koliko ima, 2 metra po 0,7, pa vidite kako to izgleda, znači nije poenta baš sve ono da upakujemo cakom pakom, nego čisto da prerušimo da Mihajlo ne vidi, čini mi se da nije providno, tako da možda čak i ne vidi. Imamo tamo i selotep, au, vidi kako kratka roga, mašnu ćemo prvo da stavimo, znači on će prvo da pogađa pa da unboxinguje. Stavljamo, gde da stavim mašnu, brate, ovako, zavežemo je i to je to. Dobro je mašna, slaže se uz boju. Stigli smo ljudi kod Mihajla Madića, pokazujemo mu poklone danas, danas je taj srećan dan, ne znam da je dokradim. Inače ljudi svuda po Pirotu svi voze bajseve, baš onako nekako chill grad za bajseve i to. Svi ih voze, tako da sad ćemo mi da okrenemo ovdje u vrc. Idemo ljudi do Mikijeve ulice. To je, puno trošiš ovako, nemoj brate. Ne vezi, svako se moja časti bila. Pazi tigar. Okej. Super je ljudi, Q8, ja bi možda čak volio da kupim džip nakon što sam gluži. Audi prisjedan s tebe da zakočim. Sjebu sam se, Buraz. Ne znam da ja mi ne moguće, možda levo. Omašio sam, brate, a tebi voli ovo. Trne mi udo. Idemo na doručak sa Zoranom, malo sam vozio Q8, hvala brate što si mi dao auto da vozim. Ljudi, morali smo negdje idemo, imali smo nekih obaveza pa nismo mogli da prespavamo. Dobro jutro, gospodine Zorane, kako ste? Zdravo. Dobro, brate. Ćao, Zoki. Dobro jutro, kako je? Dobro jutro. Jeste se spavali? Ne baš, iskreno. Ja jesam. Legli smo u pet. A šta sam radio do pet? Pio sam pivo. Respekt.
Eto, mi smo malo zakasnili, Zorane, ali... Pusti se. To je Goldi kriv. Ja sam ustao da ne... Uvijek se nađe neko koji je kriv. Neće ustane. Bravo. Uvijek se nađe neko koji je kriv. Uđite u prostor. Vi jeste gladni? Ja sam gladan. Ja sam gladan. Ja ne gledaj. Si gladan ti? Džole je gladan. Nisi. Tebe ogulila... Ne, Goldi je gladan. Goldi je gladan. Kažem, trebao sam onaj rusku salatu, sinec, nisam stigao da pojedem. Ima još, ne bi. Ja sam... Ima u okrobi količinova. Da, to. Ruske, da. To svi mi voli rusko. Hoćete li da jedete odmah ili sad? Okej, odmah ili sad? Sad. Sad ću. Šta hoćete da jedete? Šta god ima, to je... Mi ne filozofiramo, mislim, mi sve jedemo. Čemo zvaki neku rakiju za dobro jutro, ti ja. Aha, neko će da sisa malo do ovega. Jao, da, šta si rekao, da ima da se sisa nešto? Pa, treba. Treba. Pa drbni sad ti, Goldi, jedna rakica. Hoćemo za jutro, dobro jutro. Ajde, za dobro jutro, za vlog. Ajde, za vlog. Ko će da krene? Ko će da se... Lepo će krenu dan, ajde. Hoćete, jel vas interesuje to ili idem ja da rešim ovo? Šta? Oko rakije. Ajde, ićemo mi za sisa. A čekaj, kako šta se sisa tu? Ja ću ti pokaže kako se sisa i onda... Ali ja bih volio i onda proba. Ja ne mogu se odrakio nikog. Kamerovanić je da... Vi nema da sisate, vi ste zauzeti. Ili vas bolje sisa, ne mogu ja. Bolje dvojica, nije dvojica bolje. Da, nešto boli želudac. A šta treba, koja je fora? Da uvedem u posao. Kuda? Otvori vrata. Okej. Evo. Idemo. Jeste s ovom budu? Jesmo, jesmo, uzu sam papuče. A kamera vam čeka da vidim šta ima. Evo neke papuče. Ja znam po njegu. Ovde, ovde. A vi proizvodite rakiju? I sad konzumiramo. Konzumiramo. E, pazi kako staješ ovde. Da. Nesrećno odrađeni, ovo, odrađene stepenice. Svaka rakija traži bure. Bure, dobro. Ovo je to bure iz koje se siše rakija. Nisam ovo nikad radio. E, sad ću da ti pokažem kako to ide. Evo, koje sisaš. Ja to treba da sisam. Sisaš, evo što. A, eto šta priječa sisaš. Radi šta radit ću te. Pa jel, dezinfikovano? Naravno. Što ne dezinfikuje... A, Zoki, ti si to stavljao, usta sad ja. Pa nema da stavljaš ti, ja samo da vam pokažem, ovo je bilo fore radi. Da vidimo oče li. Okej. Znači, tako sipete rakije. I koliko imaš ovde litara rakije? Tu je bilo 50 litra. Koliko si popio? 20? Pa jedno... Da. E, top. Vidite kamermana. Koliko si Zoki otprilike popio litara unutra? Vidim da ima pola, a? Ma, pojma nema. E, a gde je Mihajlo? Nema Mihajla na doručku. Ne znam gde je otišao. Otišli su da doručkuju u gradu. Pa hoće doći Miki? Svakog časa. Da, dobro. Otišli su pre sat vremena. Pa to je dovoljno za mene i tebe za... Mislim, ne moraš da sisaš. To je dovoljno za dve rakije, za mene i tebe. Ja nisam nešto gledan iskreno. Čemu, brate, što? Pa ti sam gledan. Se stidiš. Malo prije si rekao drugačije. Prvo ljudi, Mihajlo da dođe, otišao da se vidi sa devoj. Krilca moj. E, oći si mi krilca. Ne mogu, Zoki, ja stvarno ne volim meso na prazan stomak. Zdje Bogona. Na. Na. E, hvala. E, ko će rakijicu sve? Ja, rakijicu. Miki, rakijicu. Ja ne pijem. Hvala, hvala, nesam. Ko je bravo, Miki? Hvala. Nemoj da mi gužvaš linoleum. Če padneš da se ubiješ. Šta je bilo, Miki, sina? Malo da ne boli glava. Si pio? Reci ljudima, slobodno. Malo, malo, ali neću više. Mešo rakije i piva. Tako da ja ću uzeti jedno da ne znam. Hvala, dobro, ne može sve, evo. Kad jedem, imam jedno pitanje za tebe. Veoma bitno. Ali moraš i ti malo da uzmeš da jedeš. Ti s doručkom. Jesam i osam, ne mogu da se ne silim. Zoki, mi smo malo okasnili, zašto je sinoć bilo malo burno. Priči samo, ja te slušam. Razumem. Bilo malo burno. Sve mi je jasno. Nastavi da pričaš što treba. Samo priča, vi te slušam. Pa mislim, malo je bilo sinoć burno i to. Bila je tu neka diskoteka i to. U Pirotu. Ozbiljno? Ja rekao, ajde da idemo. Tačnije, pored, jedan grad u Pirotu. Dimitrovgrad. I ništa, mi tamo išli, ja jednu, drugu, treću i nije mi bilo dobro. S kim išli? A vi grupno? A, mi smo grupno. Posle je rođena. Ja je od jaja. Najbolje mi. Posle su oprčkao jaja. A šta to? Jaka jaja.
E, ko će da... Ja ću, ja ću. Ajde, na zdravlje. Ajde da smo živi, zdravi. Za Mike rođendan. Danas moj rođendan. Za Mike rođendan. Živi zdravi, vodu pije za rođendan. Dobro, sinoć. Vodu pije za rođendan. Momci. Bolje išta ne koristiš. Bolje išta ne koristiš. Buk. Neću. Moraš. Banger. To je to. Bravo, bravo, Zoki. Ajde, krenite. Ajmo, slušaj se. Svi mi hoće ruski, ruski, ruski. Ja ću sira i hleba. Zoki, ja sam imao u Novom Sadu problema s nekim devojkama, pa sam trebao i tebe da pitam za neki savjet. Ja nemam neko iskustvo sa devojkama, ja sa ženama imam iskustvo. Tako da ja i ti ne možemo da pričamo na tu temu sada. Ček. Dobro, okej, okay, oni nisu, mislim, generalno oni su tako 20 godina kao ja, tako da to su devojke. Čekaj, zbog klipa nešto ili nešto ozbiljnije? Ozbiljnije, Miko, ozbiljnije. Da, vezano za vezu. I šta sad? Pa ima, možda si gleda neke moje videe, nije i vama. Dobar sir. Dve devojke su mi... Crne Gore, ali tako? Kupi da čujem. Pa znaš šta je stvar? Ja sam došao kod nje u Hrvatsku da iznenadim, da je vidim, kupio sam je čokoladu. I ona me ispalila, prosto rekla da ima određene obaveze i to. Objasnila. Objasnila ti je da ima obaveze? Da. A ne, što je to tako? Jer nisam prioritet ili šta? Ne bi da sam još... To neka zajebancija ili... Ne, stvarno. To se desilo. Ne, ono moguće da se desilo, nego to li je bila zajebancija s njene strane, s tvoje strane ne. Ili obostrane... Ne, nismo se više čuli. Jesi ti napalio možda? Šta sam se? Jesi se napalio na nju? Pa ja sam, iskreno. Pa da, glupo pitanje, inače ne bi išao u Hrvatsku. Gde to, koji grad? Osnik. Osijek, kako zove, Bukov. Dubrava? Ne, Bukovac da nije. Bukovac? Ne, Osijek. Kod Zagreba. Ma nije, bre, kako se zove grad? Da, ja znam. Ja ne jeste, Baške Vode. Je. Ilok. Republika Dubrovnik. Ilok, zna kamerom. Engleska. Eto, vidiš. Pa ništa. A čekaj, kako to veze ima? Mislim, svidjela mi se ovako, nisam se ja napalio. Ja pa ne, nisam imao to iskustvo loše. Nisam se ja napalio, nego svidjela mi se ovako. Slovenkama je. Jer ja sam to hteo s njom na duže staze, nisam ja to hteo... Pa si našao Hrvaticu da... Da, pa dobro, mislim, one su proverena. Dobre su Hrvatice. Proverena... Roba. Ne roba, ti si još sve kroz robu i kroz ovo. Roba. Asprano si. Ti si se, Promenio! On! Nema šanse, nego... Okej. Okay. Kao da si se skupio, evo. Kao da te... Ma, juče sam popet dva piva i nije mi dobro. Ali nije... Tebe te nema, ti nisi više ono od pre. Ajde. Ja te... Pa ja te pamtim... Ne mogu, popio sam dva piva. Malo... Bić kasnije. Miki, šta misliš? Što se poklona tiče i to, reci mi iskreno. Ja sam ti sinoć doneo... Kondome, donao sam ti kafu, brz jedan. I donao sam ti izvini. I donao sam ti slatko, to je okej. Okay. Poklon se ne gleda u zube. Lol. Znači korektno. Ali mi, to nije konj sine. Pa skromni poklon i nekako fino, drago mi je. Očekao da pije kafu, to je poklon za mene. Da te razu tebe. Kilo kafe evra koliko je. Pa šta ti fali? Znaš šta, on nije smio da dođe da ne donese kilo kafe evra, to sam ubeđen. Veliki respekt za sve. A vidiš, doneli smo pola kilo, on pola kilo. Nosili ste me u mislima. Tradicija da može i to da se vrdi. Ljuti, jel misliš da sam ti ja još nešto kupio iskreno? Ili si mi? Znam, nešto mutite. Poklon je to što smo došli, Miki, rano. Tako je. I meni je drago, meni je drago. Ne mora ništa. Dosta. Uredo. Tako da je to od posle. Ništa ja bih se složio na vašu stranu da je poklon bi vas dvoje to se i kamerman. Dvojica, bato. To imaju patku, nemaju ovo dvoje. Vidimo se kasnije u nekom novom objeću. Nemoj da mu gledaš u hranu dok jede. Pa da, stvarno. Kamerman, on je gladan. Malo učitivosti kulture. Kao što možete da vidite, došlo. Nađemo tortu. Bukvalno ćemo uzeti, s obzirom da je Simi juče kupio... Što si kupio tortu? A ne, Zok je napravio tortu. A ja ću danas da kupim tortu. I Miki će misliti da je to, da je to. Fejkuje. Ljudi, znači, ja ću prvi da pokažem Mihajlu poklon, mislim, tako ide redosled. Reću kao torta, daću mu one gaće i bukvalno to je to, da misli da je to sve. Pevao ćemo neku pesmicu, ovo ono, zajebavat ćemo se, tako da idemo polako, da mi ćemo... Ajde. Nema me udarati, koji ti, brate? Slučaj. Ljudi, stigli smo ispred Mikijeve kuće.
Evo ga, zovemo ga na telefon da izađe, on i Zoran da izađu, tako da. Miki, brate, evo, možeš da izađeš. Možeš da izađeš ispred, čuješ muziku, čuješ muziku. Ajde, Miki, izlazi! Moram Zorana Madišku. Najjača pesma. E, Zoki, Zoki, nek izađe s tobom, Mihajlo, dobro? Pušti, pušti! Oj, Zoki, dalje, kad ti se... Ligu, ligu! Sreća rođendan, ej, Miki! Otvaramo tortu. Evo je od Gold je neki poklon, brate moj. Uzao sam ti jednu torticu. Ovo je, brate, za tebe, evo ti jedna torta. Žele ti Goldi, žele ti drugari. To je to, ljudi, jedna lepa tortica. Zoki, dobar poklon. Kako ti se čini? Fina? Za mene, za sada. Voliš tortu, Zoki? Volim, što ne. Ljudi, uzeli smo sad jednu lepu torticu. Zajebamo se i sve to, tako da... Kako ti se čini, Miki? Da, fenomenalno. Misliš da je bolje korone rimski? Dobro. Čekaj da ti probam. Hoćemo da probamo. Hoćemo da probamo. Ajde ti, Zoki, probaj. Nećemo da. Kakav auto. Čekaj da mi neko. Bravo, Zoki. Ovo nije tako loše. Dobre. Tako je vrtela, vrtela, vrtela krug. Što je se to živeo? Tako je vrtela, vrtela. Vidite da probamo toto. Mnogo dobro. Jel dobro torta, Miki? Bravo! Ovo je pravi poklon, uzao sam ti jedne gaće, brate moj. Gaće su lepe, uzao sam ti gaće i to su 6XL, hoće biti dovoljno. Tamam, brate, dobro da. Za njegovu veliku dupe. Za veliku dupe. Za muda, bak. Baš ne. Dobro, ja. Šalim se, Miki, šalim se, mislim, kakve gaće. A sad ćemo da vidimo. Mogu bi da ugasiš muziku i to. Miki, što misliš, što je ovo? Šta misliš? Ne znam, misliš. Šta ti se čini, jel se čini kao nešto? PlayStation 5, ne znam. PlayStation? Šta ti misliš, Roke, nemoj da ga diraš? Nemoj, nemoj, već djede, čekaj da mi... Šta ti misliš? Šta je ovo, bre? Nemoj gledat s druge strane, samo odavde. Viš kako izgleda. Na šta ti liči? Električni trotinet, okej. Ti si rekao PlayStation? PlayStation ili kompjuter, tako ne. Kompjuter? Pa ti imaš dobar kompjuter. Pa da. Ne želim život ko u drani. Ništa, Miki, to je to. Pokazujemo ti šta ti je Goldi brak. Bicikla. Kako ti se čini, Miki? Bota! Bravo! Kvad! Kako ti se čini? Kvadić, je lepo? Ok, mašnica. Hajde da ga izvadimo. A ko to vozi? E, sad ćemo sve. Je li fin, a? Vozi, vozi! Bravo! Je li fin, Miki? Ljudi, znači, nisam htjela da mu kupim veliki motor, jer Miki ono nema položeno, ovo može onako, doradnje ovo, kako ti se čini Miki, dobro? Lepo, van, bate lepo ovo. Ide ti na mešavinu, imaš mešavinu benzina i čega veše? Da, da, da. Aha, ima gaš, dizel. A kako se to vrlo? Dizel je! Ove se pavio. Miki, ustani da ti pomoš. Ima priču! To mora da se registruje. Da, mora da se registruje, ovo vam je kao auto. Da, ko autić. Znate kako to ide. Pa čemu? Da se odvrne gorivo, ovako. Ajmo! Idemo! Sad čekaj, sad čekaj! Sad Miki! E, sad sedi Miki! Ima priču me! Ovdje kočiš, sa dve kočiš, a ovdje dodaš gas. Ajmo Miki! Kakav motor, bro! Jel fino? Znači, ovdje se vozi, a ovdje se koči, jel tako? Da, da. Tu koš. Znaš šta ti je fora? To je možeš da odeš do radnje, ovo ono, ako nećeš da voziš bajs. E, naučio, brat, naučio. Šta? Vidiš, kroz je prazno. Pa mora da kupim gorivo, čoveč. Če kupim od YouTube. Brate, baš sam ga slomio što nisam sipao. Ništa, sipa. Nema ne... Sad ne, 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 ti kažem. Ne. Kontaš, ja sam baš gledao koji poklon. Ako već nemaš položeno za motor i to... Reku ovako nešto. A zvisi vas da mi novi sad... Ne, jel ti se sviđa? Meni, bravo, bravo, respekt, bolje od kompjutera, mog, definitivno. Mnogo volim da vozim, nekako osjećam vibe. Bravo! Mogu li da znači, probiješ možeš... Da, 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 ali ne znam da li ima mešavine, moramo otići po mešavine. A kako da ga krenemo? Čekaj da vidim, izgleda nema, vidjeli su i ljudi. Jako ga cineš, ovako. Ovako cineš. Više nema goriva. Jebi ga ljudi, istrošio sam gorivo zašto sam ga ja probao. Tako da ići ćemo sad da kupimo mešavinu. Da ti se sviđa, Miki? Mnogo lepo, ovo nije nešto najjače na Balkanu. Ljubite tvoje, brate. Ljubite tvoje, brate.
Drago mi da ti se sviđa, ja sam baš razmišljao što može da bude opet unikatno. Nema mešavine, Zoki. Nema mešavine. Ići ćemo sad, 3 litre je kapacitet, ići ću sad odmah da natočim. Idemo da uzmemo mešavinu, tako se zove je, to gorivo. Da, tako je. Benzin i ulje, koliko sam ja skonto, pitaćemo ih na pumpi. To tako da Miki upadaj. Pozajmio sam ovaj auto od mog prijatelja Bojana Kvakića, tako da... Upade Miki. Gde ima nekih benzinskih pumpi, reci mi? Nisam, ne razumijem se o to stvarno. Iskren da budem. Ne znaš gde su benzinski? Ne znam, čekaj. Tamo pored škole negde ima pumpe, ili tako? Pazi. Sljedeći put ću ja da se krenem sam da se kupim, da se platim. Za kad naravno vi ne budete nažalost bili tu, ja ću morati sam, ali će se... Brate, ne trošiti puno novi motor, znači Kvadić jako malo troši. Sad ćeš vidjeti kad budemo sipali, moćeš dosta da ga vozeš, brate, po pirotu, odeš po hleb, nešto ono. To da. Ti je ono na brzaka, da. Uz put, dobra priča. Sad ćemo ovdje da kupimo, brate, balon vode. Moramo što više vode da otpijemo. Čisto da ne prosipam puno vode, pa ćemo ovdje sipati tu mešavinu za kvad, tako da... Vezano za fakultet, jel si krenuo ili? Krenuo sam u osnovnu školu Dušan Radović na predavanja, a ispiti su mi u januar mesecu na svaka dva mjeseca u Beogradu. Pa ti si mnogo obrazovaniji od mene i Simija. Mi završili elektrotehničar i telekomunikacije, završili srednju, brate, bukvalno ono, neobrazovani smo. Ti faks upisao, što je odlično, svaka čast. Pa dobro, ali opet... Ja nisam ni to ni hteo, ali opet hteo sam da budem da snim više za YouTube. I nije još kasno za fakultet, možeš ti da upišeš i sad ako hoćeš. Misliš da treba da upišem faks ili mi kao čisto ono? Ako ti ide dobro YouTube, onda nemoj. A vidim da ti ide dobro, tako da GG. Da. Vjerojatno će misliti da u ovog ogromnog audija treba da se sipa, a zapravo, čekaj, ovako, treba onda sipamo mešavinu. Ajmo Miki, idemo da ih pitamo što je mešavina, ja pojma da imam, brate. Ćao, treba nam za kvad mali, treba nam mešavina. A kako to funkcioniše mešavina, da mi objasniš, zato što je, da znam kako treba da sipam. Aha, ulje 3 litre i 3 litre ovog, pe da znaš Mihajlo, znači 3 litre ovog i 3 litre ulja. Ulje se ja mislim kupuje unutra u onim posudama. Da, bra. Pola i to ti je pun rezervoar. Ops miris. Ne voliš? Znaš onu pesmu, ej što volim, miris od benzina. Miris kamiona. Aha, ovo je za 3 litra ovog. Aha, znači ovo ide inače u kosilice, vidiš u ove mašinovođe. Ali ima Zoki motornu testeru? Nema. Isto ide u motornu testeru ko u ovaj kvad. Ima onu kosilicu za travu. Za travu. Znači isto ovo onda ide u kosilicu. Ne znam, ja to isto nikad nisam koristio. Zoki, rekli su nam, znači 3 litra ovog i ide ovaj pun. Ajmo. Ali ti ga otvori, ja ću ovako da ga razumiš. Hvala, laju. A sve ide, rekao je all in na 3 litre i to je to. Sad moram da ga promučkam, a? I ajmo ljudi, da vidimo. Mogu li da mučkam? Da, mučkaj ga. Čeki da vozi malo da ga probam. Nema da voziš nego. Čuti ti, tučko, kako se zove kjer? Kučka se zove kjer. Kučka. Ajmo, Zoki, ti to možeš ti. Možeš ti to. Zašto laja ovaj kjer, ubiću se. To Zoki. Mali je rezervuar, ali nema veze. Češ da uzmem u krp? Da ga štrecimo. Ne, nemoj još. Okej, Zoki. Evo ga, idemo Miki. To je to što se tiče ovog videa, nadam se da se svidio, došli smo malo, nadam se da ste uživali u celom vlogu. Tu je brat Zoki, tu je brat Miki i to je to. Vidimo se u nekom narednom vlogu, eto po koji put već dolazimo u Pirot kod brata Miki, malo da se družimo. Lajkujte video ljudi, subscribeujte se, a mislim moraš jače da ga cimeš. Jače. Bravo. Vidimo se ljudi u narednom videu. Ćao se.